To jak tako ispada? Kod mene u radu... Ti slušao sad ovo šta smo rekli? Slušao sam ne! I si slušao sam priču sve? Ja! Da! Ti si sjajan momak, pokazao si super ove sezone. Jeste da imaš uspone i padove, ali kao što smo ti i ja mogli da popričamo par puta, to je sve ono ove sezone kad upadneš u neku blagu, da kažem depresiju, to je sve ono što te stiglo od prethodnih sezona i sada se preispituješ da li je sve vredelo ili nije. Dobrodošao u Radio Amneziju. Za početak ću te pitati tvoje prijateljstvo, tvoje izoleno prijateljstvo koje znamo da traje već dugo i ja sam smatrao stvarno ono za prave prijatelje, mogu da kažem prave drugare ili prijatelje ovde. Ne znam više da razvrstam šta je prijateljstvo, šta je drugarstvo. Neki kažu da je prijateljstvo jače od drugarstva. Meni je nekako drug uvek bio drug. Da li ti je Zola i dalje drug ili je došlo do razilaženja? Dobar dan, ša tebi, dobar dan svim gledalcima. Evo, po prvi put sam kod tebe u tvojoj emisiji. Kako se zove, hvala ti što si me najavio onako kako ja mislim da jeste. Uvijek, naravno, svi ovdje imaju oscilacije i padove, ali ja, hvala Bogu, ja ove godine nisam imao mnogo i trudit ću se da nemam. Uvijek naiđe nekome tako kako se zove neke stvari koje dođu do tih nekih situacija koje, da kažeš, nisu dobre, ali sve je to normalno u životu, sve se to dešava. Tako da, krenut ću, kako se zove, malo pre sam slušao Miću kad je pričao, i sinoć mi je rekao, kako se zove, da vi imate nešto od ranije, nešto neraščišćeno. Mi nemamo ništa od ranije neraščišćeno. Mi nikad nismo imali ni jedan sukob, pogotovo ne na polju, niti ja imam prema njemu neke obaveze, niti on prema meni. Nikakve mi nemamo, ne znam da me kapiraš da ću ti kažem, da mi imamo nešto da smo jedan drugom uradili. Dobro, znaš da mi će uvek vidi nešto što mi možda i ne primetimo. Ne znam, ali ja pričam nekad iskreno, da. Tako da mene to, to nema ništa. Jednostavno se desilo kako se desilo. Malo pre, kako se zove, to prijateljstvo i drugarstvo, to je reality prijateljstvo i drugarstvo. Zato te i pitan, zato da, ne znam. Da, to je reality. Ja opet govorim, bili smo okej, nije to sad ništa, nisam ja izlazio sa njim. Naprimjer, kad sam izašao iz Zadruge 4, nikad, vidjeli smo se 3-4 puta, da kažem. Znam da je ja bilo nešto sa carem da će izlazio. Etno selo neko. Da, ja sam sa carem se provodio vrijeme dosta i sa njim sam izlazio. Nisam izlazio sa njim, razumiješ? Ali smo bili dobri, nismo bili loši, razumiješ? Nikad nismo imali te neke situacije. Malo prije isto car rekao, kako se zove, da on tvrdi da Zola nije ništa kriv u tom trenutku. Ja mislim drugačije. Svak ima pravo da misli. Juče sam ga pričao s tim, vidio sam kad je to došlo sinoć do te situacije, kad je on počeo da se dere nešto tamo, da smiruje. Ja sam ga pitao, jesi ti bolji sa mnom ili sa njim? On je rekao, sa njim. Logično je da si skočio za njega, otprilike. Razumiješ što ću ti kažem? Čim sam ga to pitao, jer sam znao što ga pita, nisam ga pitao drugačije. Jednostavno, smatram da je kriv, kako je odreagovao. Ja sam tu, kako se zove, prvo izgubio 4-5 hiljada na ruletu. Pa nisam imao za kocku, pa sam tu aveto nešto napolje, sprdao se malo s Denis, nešto išao oko drvete, onda sam nabavio još 2000. I sa dve hiljade sam došao, on je igrao tu pored mene, kako se zove, ja sam sa te izgubio 1000 i ušao i tu drugu 1000, ukupno 6000 sam, da kažeš, izgubio. I padne mi jedan broj, 2000, 3000, nešto, i onda još posle jedan odmah za redom imao sam 6000. I on me kao pita da mu dam 1000, rekao, ne mogu sada ti dam nikako, daću ti, jer sam na svojim parama, a još 2000 koje sam uzeo, stoji neko pored mene ko mi je dao, ja mu ne vraćam, razumiješ što ću ti kažem, da bi igrao. Rekao, daću ti posle. Posle dvije ruke ja sam dobio neki broj od 8-9 hiljada i onda sam im odnio po 1000 dinara. On mi je te ovako pare bacio i nešto mi je rekao, ne mogu da se setim, pičko, ne znam nešta mi je rekao, ne mogu, slagaću da kad bi rekao nešto tako u tom fazonu, da je krenula rasprava ta. I onda sam ja vidio to u neku, ne znam ni ja, kako se zove, da li mržnju. Ne znam kako ti objasniti, ne mogu reći mržnja, ne mrzi mene on, ne kažem ja to, ali tu neku, ne znam kako ti objasnim,
Vidio sam. Čekaj, iskreno da te pitam, da li misliš da je uzrok svemu tome što se sinoć izdešavalo možda samo, eto, to neko pripito stanje, ako je ja nisam, možda... Ja sam popio dva piva. Ne, ne mislim na tebe, a mislim konkretno na Zolu, da li je možda zbog toga što je malo više popio, pa je... Mislim da, ili je to ono što je čučalo uvek u njemu, što možda i misli o tebi, ili ja samo to vezujemo prilike, za pripito imamo stanje. Imamo mišljenje o meni, ja o njemu isto mislim, a naravno da ako se s nekim družiš, mišljenje se ne kazuju, dok se družiš, nego kad se posvađaš. Da, tako. To svako to mišljenje. Ja stojim iza svega što sam rekao i svako moje mišljenje i što bude god bilo. Reći ću što se mene tiče, meni je, iskreno da ti kažem, i nije mi ni žao mi je samog sebe što sam došao u tu situaciju. Drugih mi nije žao nikoga, iskreno da ti kažem. Ne zanima me. Jednostavno me zna se sa kim provodim tu vrijeme. Sa njim sam ja provodio neko vrijeme, ali kažeš više sa vremena. U posljednje vrijeme smo tu provodili neko vrijeme da kažeš od kada se ne druži sa Osmokčićem, od kada se posvađao sa Osmokčićem. A da li misliš da na Zolu uopšte, ne samo, ajde da se ne vezujemo samo za to pripito stanje, da li se Zola u posljednje vrijeme malo pogubio zbog situacije koju ima i uopšte sa Nevenom? Jer znaš kako si u ljubavi nekim odnosima krive uvek, za situaciju, uvek za drugu stranu. Nije nije on u to, nije on u situaciji sa Nevenom ništa sad da bi se on nervirao, nije imao drugih situacija oko kojih se nervirao, ranije mnogo većih nego u situaciji sa Nevenom. Tako da mislim da nije to, samo je odreagovao nekako, ne znam kako iskreno da ti kažem. On će sam reći kako je odreagovao kad sam mu dao tih 1000 dinara, jednostavno... Tako je bilo. Jer ja ne verujem da je samo razlog, znači zbog para... Ne postoji ni jedan drugi razlog. Opet rekao, naš razlog ne postoji. Ne postoji nikada. Ja i on se nismo posveđali napolju nikada, kažeš. Nismo se posveđali ni ovde nikada. To je jednostavno se sinoć tako desilo. Što kaže, Mića naš, da mrziš nekoga toliko, ili da nešto kreneš... To su jednostavno takve situacije bile i to se desilo. Ja sam to govorio 100 puta, on kaže... Kaže da postoji, uvijek govori kao između vas i uvijek kad se ja posađam s nekim da kažeš sa kim se družim, postoji nešto između vas. Između mene nije postojalo ništa. Tako da ne znam, eto, on će reći da li je postojalo, nije nikad. Tako da što se mene tiče, eto... Čekaj, po tebi, znači ti, Zola, misliš da ovdje prestaje vaša komunikacija ili misliš da može odnos da se izgledi kroz, eto, da kažem, neko vreme? Maša, vidi da ti kažem jednu stvar. Opet ću ponoviti. Opet ću ponoviti. Žao mi je što zbog nekih glupih situacija, to su jako glupe situacije, kapiraš, ali imam ja isto problema milion u glavi. Ne moram ja da iskaljujem ovdje probleme, razumiješ? Moje probleme koje, što ti kažeš, tek stižu i ne znam nija, mene stiže sve ove godine. Ja se trudim da ne pravim nekasan, jer ja nisam ovdje za... Svaki ovdje zbog para, jel tako? Naravno. Svaki ovdje zbog para. Trudim se, ne idem, razumiješ. Ali mi nije isto da mi ti kažeš ili pojedini ljudi tako nekako da odreaguje, nego, na primjer, s nekim sa kim se družim 3 godine. To je poenta cijele priče. Razumiješ? Meni kad bi neko rekao od ovih drugih, bolio bi me kurac, okrenuo bi se i ne bi se napušavao i govorio svašta. A zato ti kažem opet... Razumiješ, to je cijela poenta te priče koja... Da mi je neko drugi rekao to, ja bi rekao, vidi, nećeš, bolio me kurac. Razumeš, okrenuo bi se i ne zanima me. Kao što me ne zanima i ovdje njih 15 da mi kaže ovo radi, znaš, da me ne zanima me, kao što me nije ni zanimala. Kapiraš? To je otprilike, ne znam šta da ti kažem još, ako imaš nešto me pitaš. Volio bih da čujem Zolo, evo Zoki. A ništa, evo, ovako je bilo, Janjuš je igrao, tamo imao je oko 7000, ja sam vidio. Šest. Ja mislim da je bilo 7000. Nije 6, tačno, tačno 6000. Ja mu kažem, prebaci mi 1000, zato što mi imamo takav odnos kad igramo. Istina. Kao, na primjer, prije 2-3 nedelje ja imam isto 3-4 hiljade, nebitno, ja njemu gurnem sam 1000. E, to je poenta, kad sam, ja sam ja tebi gurno i ranije kad sam ja imao nekad sam. Pa takav odnos imamo. Ja njemu kažem, daj me, reko, 1000 prebaci, razumiješ, jer cijelu noć mi daje Dalila, daje mi car, razumiješ, sad bez veze opet ići do njih i tam kažem njemu dajem. Kaže on, ovako si ti rekao, ne mogu sad. Ne mogu sad. A što ne mogu sad? Jesi čuo objašnjenje moje malo pre? Sad sam čuo objašnjenje, druže, ali da je takva situacija bilo kad, rekao mi... Stoji pored mene osoba koja mi je dala 2000 da se vratim da igram, njemu ne dajem pare, razumiješ?
Ne dajem od toga što sam dobio. Dok ne, jer me sam dvije ruke odigrao. Dok ne krene malo da... Čim sam dobio sljedeću ruku, ja sam dao. I ček, gdje da završim ja. Ja kažem njemu to, ovaj... Reko, prebaci mi, razumiješ? Ša, slušaš li me? Da, slušam. Reko, prebaci mi, i on kaže, ne mogu sad. Ja onako gledam, ništa mi je jasno. Aj sad ovo što on priča, ima logike, ali ne kontam da mi čovjek u tom momentu, kao da sam mu dušman najveći kod da ga pitao, neko koga ne poznaje. Da me je rođeni brat pitao, ja bi to... Razumije, pa dobro, ali možda bi rekao, naš, brate, mislim, izvini, ne mogu sad, nisu moje pare. Normalno sam ti rekao, ne mogu sad da ti kažem, zato što neću da ti objasnjam što. Mene u tom trenutku, kod da me neko, evo, majke moje mile, nemam razloga da lažim, kod da me neko ubode nožem, zato što je to on, evo što on priča, da je bilo ko drugi. Znači, dobro. Zato što on, ja odlazim tamo, ja pričam, nešto mene car pita kako stoji Janjuš, rekao, ima 6-7 hiljada, rekao, sad sam ga pitu za hiljada, rekao, ne mogu vjerovat šta vam čovjek reče. Nemam, iskreno odkaže. Dobro, ja vjerujem da si ti to rekao. Prije nešto se desilo ovo s nama. Ja vjerujem to. I on se okreće. Janjuš, tad je posle tog još dvije ruke prošao, ja znam, pošto sam... Posle. Posle tog. Odmah posle toga, da. I onda on onako baca meni hiljadu. Ko ne tebi, nego tebi i caru dao. Caru bacaš hiljadu i meni bacaš, mene to ne, šta s njim. Kako biš bacao, bacio sam vam tamo na sto, jer tako baca ja svak onako, na ruletu. Ja onako, toliko sam se bio iznervirao. Nikad se nisam ovdje toliko iznervirao, pogotovo sa nekim sa kim sam u dobrim odnosima, razumiješ? Dobro, i to kako si odreagovao u tom trenutku? Ja njemu bacam one pare, vraćam i tu kreće na pušavanje. Nisam ja, nismo mi, ja u stvari tebi nisam opsovao ništa, ne znam ni da si ti me. Bilo je ono, opsovao nisam, ali što? Šta me zanima, malo. I slušaj, a šta se dešava u tom momentu? Dešava se, ja se, uglavnom znam da ustajemo on, ja, šta je bilo posle tog, i mene obara obezbeđenje. I četvorca leže na meni. Ja u tom momentu vidim da on prilazi meni i da me pokušava udariti. I to mi je isto bilo bez veze na kraju. Malo me je to iznerviralo. I onda ja ustajem i sve završava se, razumiješ. Poenta cijele priče, ništa mi nemamo između odnos, neki to što Miđo kaže da se nešto tu krije i to stvarno nema. Posle zadruge 3 smo se družili, bili smo 20 dana zajedno, jeli smo, pili smo, spala smo. Posle zadruge 4 jesu oni car izlazili više, zato što ja nisam htio da izlazim, ja sam bio u neku, ali su on mene zvali. Ne, niste izlazio, malo pre, ne, Janjuš, ti nisi izlazio što nisi nešto htio, ili ja, znaš da ste me zvali par puta, ja nisam htio. Ne znam da li si čuo, nisam se družio toliko posle zadruge 4. Janjuš je rekao, vezano za vaše prijateljstvo, drugarstvo, ja opet ne znam kako to da... A mi možemo, može se reći. Rekao je da u suštini da se to svodi na reality prijateljstvo. Pa dobro, realno jest, 3 godine, 4, koliko smo... Dobro, čovjek ima svoje prijatelje, ja imam svoje... Ne mogu ja njega gledati, mene samo jedna rečenica, izvini što prekidam. Naš, iznervirao sam. Naravno, mene samo jedna rečenica koju on rekao, povjedila, tad sam onda krenuo svašta da pričam. Ne da ga psujem, ono jebem ti majku, to ja ne bi opsuo te ljude koje jebem ti majku. Dobro, jednu sam čuo rečenicu, tako da me to izbacilo iz takta. To me izbacilo najviše iz takta, jer... Ne znam, kažem, mene je šokiralo... Popio si, bio si popio. Jesam popio, ali se vidiš. Da si trijezan bio. Ti bi meni u cugu rekao. Ja bi tebe odmah rekao, jel moguće... Jel moguće da mi... da si trijezan bio. Ti si bio pijan i onda si čekao samo trenutak da tako da odreaguješ. Ma i da ti meni nisi onako bacio, posle mene prošlo... Ja to nisam ni razmišljao, druže, da li će baciti... Ja sam tebe prije tog pitao pred ljudima, hoćeš me pogurati. I ti mi kažeš, ne mogu sad ispustiti čovjek sa svala. I posle tog mi... Isto je istina. To je normalno, i on mene pita, ja njega. To je istina. To je kod nas normalno. A nije to poeta. I posle mi baci, druže, ko keru neku. Nije to ko keru, nemoj. Moguće da... Ko keru nije. To meni baci svak, meni Mića, kad baci mi pare. Dobro, kad mi neko da pare, baci mi pare. Jer sam sjedio na stolici, pružio sam vam preko stola. Krivo mi je što je došlo do toga. Znaš, nisam ja u tom fazonu. Ja ovdje izbjegavam i te stvari. Generalno, vidite da se ovdje svašta nam se nešto izdešavalo. Mene, vjerujte, nije od tog. Pogotovo ne s nekim s kim sam... Zato sam ga malo pripitao da li možda iza svega toga stoji isto da si ti malo i napetiji. Opet zbog svega kažem, napetiji. Nije on napetiji, kaže zbog Neve, nije on zbog Neve napetiji. Napet zbog drugih stvari. Ja to razumijem, kapiraš, ali
Mene, nisam, evo, ja nisam očekivao takvu reakciju od njega, onda sam mu ja svašta rekao, ali znam da ga nisam opsovao, vrlo sam vodio računa to... vezano za to. Nisam ga opsovao, a mislim da nije ni on mene, koliko sam ga uspio čuti, jer muzika je bila, znaš. Opsovao svašta to, smo govorili jedan drugom, znaš, i on mene nešto, majku, ja njemu. Nisam psovao, to je meni, naš, znaš, ono, nisam, ne radi se o tome. Krivo me što je došlo do tog, zato što nisam ja neko, ma čak i da mi nikad u životu nije ni dao, ni da bilo ko drugi u pitanju, bilo mi krivo što sam se doveo u tu situaciju zbog 1000 dinara. Hoćeš dat, nećeš, ne moraš doviđenja. Na primjer, na šta? Razumiješ? Ali eto. Zbog 1000 dinara možda izgubiš 250. Vidiš? Razumiješ 1000? Zbog 1000 jebenih dinara. Jel kapiraš? Kapiram, da dođe do situacije da ja jutro nisam zaspao do 9 sati. Ma, steglo da me ovdje, druže, jer ja ovdje nisam zbog za klikere. Sad treba na njega kome sam prije mjesec dana ovdje mu govorio da ne ide kući, da će se sjebati, da će ostati bez dinara, da izgubim na njega, razumiješ, 200, 300, 400 hiljada. Ma zbog 1000 dinara. I obrnuto. Jel me razumiješ šta ti pričam? Radi se o tom da je glupa, kapiraš, situacija ispala, kažem opet, i na sve to mi je još više krivo što je car u tom momentu tako se desilo, znaš, i znaš, bez veze. Alkohol je čudo. Znaš, neću uopšte njih. Da ti kažem, što najgore, ja kad popijem, ja se samo sprdam. Alkohol je ja čudo. Ja te razumijem. Zola isto kao veselog muča. Znaš kakav sam ja. Jesi, ali opet ali ti kažem sve situacije opet koje su se to, i njemu izdešavale. Ja sam malo i, malo sam, kako da objasnim, u tom nekom prijateljstvu, ja previše, ja bi, ja, on mene da je pitao sinoć, ne znam šta, druže, ja ako sam mogu, ma da ne znam čije, druže, evo. Zola nije baš tako. Da, znači, nije tako. Svi ti si imao, sad polako. Bilo je situacija kad sam ja možda imao dugova nekih sa strane, nije, od te prebacio. Ma nije to poenta cijele priče. Ti znaš da je moj ceo, ovaj, žurka mi je da mogu tu da igram, da funkcionira. Izgubio sam 5000 za 4 minuta. Za 4 minuta sam izgubio 5000. I ovdje nije mi izašao sam napolje i jebao sve po spisku. Ja ne znam šta da radim ako nemam tu, razumiješ? Posle sam našao 2000 dinara. Samo što sam, to je, razumiješ? Samo što sjedneš. Tražiti, ja bi dao, druže, ja sam davao na ovome, znaju svi da ja dajem kad dobijem. Ali sam, taman sam dobio jednu. Samo sam to rekao. To je poenta cijela. Samo sam rekao, ne mogu sad daći. Nisi rekao da ću. Dobro, ne mogu sad ne samo mogu. Samo rekao, ne mogu sad ispustiti iz glave. Prošlo je, 3 minuta nije prošlo, 5 minuta nije prošlo, dao sam. Razumiješ šta se radi? I poslije još pogodio i ti u tom trenutku toliko tragično gledao, nisi mogao ni da sačekaš, jer si opet ja kažem, zbog svih situacija, ovdje se dešava svakome. Znaš o čemu se radi? Evo sad ću ti ja, na primjer, navesti jedan primjer. Dalila, s kojom ja nisam, znate svi, u nikakvom posebnom odnosu, poštujem je naravno zbog cara i poštovat ću uvijek. Ona gubi sinoć pare. I meni daje konstantno. Prije one situacije. A on s kojim sam ovdje, razumiješ, ali koji znam da će... Ali to su njene, ja sam uzeo... I to mi dao uvijek 1000 puta. Pa normalno da ti dam, jebote. Ne radi se o tome da ti ja dam. Nešto. E, to je mene iznerviralo. I ja sam bio poludio. Dobro, trebao si, ako sam ti iznervio, rekao si neću da uzmem, a ne da mi bacaš i da me mršikaš. Jebi ga. Razumiješ? Trebao si kaži, neću da uzmem. Tu sam ja malo odreagovao arogantno, a i ti si bio malo nelogičan u svom odgovoru. Rekao si mi, znaš, kako si rekao? Kad sam ti rekao da mi daš. Znaš, nis baš rekao kako bi ti inače me rekao. A rekao bi rođenom bratu i ti ne znaš da je... Bratu bi rođenom rekao. Dobro, ti ga razumiješ, ja sam takav. Ali ja da sam tako... Majka da mi je rekla daj mi sad, rekao bi ne, igram sad, kad dobijem, nisam ni svoje pare izvukao. Da, ali nisi ti tako rekao, ti sam rekao ne mogu. Pa dobro. I to je to. I šta je to strašno? Ne mi, mogu. Ali isto odkažem da mi je bosa sinoć ja tako rekla, ja vidi, ja iznervirao kad nema, se da mi je čekam posle dala. Da mi da neko... Razumiješ? Ali opet, eto, kad prođe noć, ja ti kažem, opet kad si trezne glave, ja ti opet to kažem, zbog gluposti, opet ja meni znaš, deluje da je da možda... Da dođe do te situacije, znaš, ono, bukvalno da ne razmišljaš o ničemu. Ali nebitno. Kao... Ja nisam u tom fazonu, neću uopšte tako ni da me bilo ko napolju, da se predstavljam u tom nekom nešto ja tu, da se gađam o stolicama ili ne znam ja čim, pola stvari se i ne sjećam. Dobro, ali ti jake kažem, dalje smatraš drugarom? Ma, naravno da smatram, ne znam on, šta je u stvari, nemaš ga šta ni pitat. Bilo, prošlo, krivo mi kažem opet i zbog cara, opet što je ušao u to sve da nas razdvoji, obezbeđenje je stojalo na meni, jedva su me ljudi, razumiješ, ne znam, ja. Ilina, bilo prošlo, jedan, neću uopšte jedan od da produbljujem da kažeš, to, ne znam šta on hoće, ne kaže šta jedan, hoće. Jedan od mojih ciljeva, iskreno ti kažem, u ovom realitiju je i taj cilj da ja ne dolazim u te sukobe. Ma.
To je moj jedan od 5-6 stvari koje ja imam ove godine. Jedan ako ti sam znaš da je, da je, da je nemoguće prosto doći ovdje, ali opet nemoguće, treba se... Ja stvarno mogu iskulirati sve da i, da mi, i da ne znam šta. Ali sinoć mi je baš nekako pala, nekako klapna i sve mi se nekako i nakuplo i iznervirao sam se i eto, jebi ga, opet. Bilo prošlo, ne ponovilo se više sa bilo kima, kamo s nekim s kim sam blizak, ne želim to uopšte. Znaš, baš me i Karić malo prije pitao, Zola, kako se kažem, krivo mi, znaš. Jer ne, ja opet smatram da meni nisam kriv. Krivo. On smatra Zvijem, da sam kriv. Meni je više, na primjer, bilo krivo i gore se osjećao, na primjer, sinoć kad se to izdešavalo, da ti luduješ, da tebe boli. Razumiješ da se... Misliš, ja sam svega, druže, posle svega. Što je meni tako, kao da te boli kurac u suštini. Jebi ga, vidiš, ali me boli kurac, ja kažem iskreno. Nisam htio uopšte pokazivati ništa. Posle sam krenuo još više pit i rekao sam, vidit ćemo sutra šta će biti. Nisam čovjeka više ni obraćao pažnju na njega, nisam uopšte htio da bilo šta, nisam ga ni gledao, ni provocirao, ništa. Ko što možda neko radio da ima neki animozitet ili bilo šta. To što se tiče, mi smo imali svakakvih situacija na polju, ali nemamo nikakvih razriješenih računa, najgore, ništa nemamo. Ja razmišljam jutros, izvini, jutros razmišljam, druže, pre mjesec dana je hteo da ide. Da, ja znam to. I ja mu kažem, jest. Nemoj da ideš, druže, izgubit ćeš, sjebat ćeš se, znaš da si jest. U kurcu. Istina. Kapiraš se. Ja treba da sa njim, razumiješ, imam konflikt gdje može doći da izgubim pare. Kapiraš? Ma da. Zbog kojih sam ovdje, druže? Evo. Ja opet, znaš, ma ja, evo, da sam i ja izgubio. Nije izgubio ni on, ni ja, nije niko nikog, razumiješ. Ali jebeš i to. Ma jesam izgubio i neka sam. Što bi izgubio? Ma jesam izgubio, pa čim nisam, je... Pa nismo je pipnuo. Pa nema veze što te nisam pipnuo, ali je izgubio sam. Zašto? Čim je, brate, taj... Čim je doveo sebe, hoće da kaže situaciju, da dođe do toga. Da, može da te udari, znači sam je... Sam je nije ono... to, brate. A, meni je, brate, vidi ovako. Moglo se desa svaki ide tvoj, mi, znaš. Ša, izvini, ide mi rođendan. Peti rođendan sam ovdje. Peti rođendan. Ja sam jutro se razmišljao da kažem jednostavno, tako je situacija došlo da kažem da bi najradije otišao. Najiskrenije ti kažem, evo. Najiskrenije. Još 4 mjeseca. Da kažem ljudima, izvinite, evo, koliko sam odradio, šta sam odradio, ja jednostavno hoću da proslavim taj rođendan i sa svojom čerkom i sa nekim, razumijem, sa kim trebam. Pa znaš šta se meni izdašavalo zadnje 2 godine ovdje? Ti misliš da sam ja u glavi, ja jesam u glavi jači za neke stvari i za mnogo stvari. Znam, a druži, pričali ti misliš da meni lako. Da ti sad preispitivanje za sve što si uradio. Ti misliš da je meni lako. Neko mi kaže, zarađuješ dobre pare. Pa ja sam brak izgubio, druže, ovdje. Izgubio 3, jebeš i brak, jebeš brak. Jebeš brak. Možda će biti opet brakova i opet se pomirim i možda se ne pomirim, možda bude. A druže, 4 godine sam bez... tačno 3 godine nisam imao kontakt sa čerkom, jel me razumiješ? Sve ukupno 3 godine kad pogledaš nisam proveo sa njom 3 godine. 2 godine igranja preko. Znaš ti šta je to? Kapiraš? Niko meni nije kriv. Ljudi su mi jeste omogućili da zaradim pare, ali vidi, nije to lako uopšte. Tako da, eto, neću ša puno ni da dužim. Čekam rođendan mi je sad za sljedeći tamo one subote. Jednostavno neću, ja sam pokušavao sve do rođendana da ne dođe ni sa kim u sukob, da ne dolazi do tih situacija. Ne mogu to ni da podnesem, pravo da ti kažem. Iskreno. Ali eto, znaš kako ja gledam? Jednostavno, jučer sam i svašta, jednostavno me to iznerviralo tako, ne znam šta ti kažem. Znaš kako, na kraju će sve imati ono, kad kažemo, sve ima svoje zašto. Ja kažem, bez obzira na to što si, da kažeš, izgubio par godina ovdje, što nisi uz čeru i to, ali opet, eto, Bože zdravlje, zaradit će se te parice, nadoknadit će se sve. Ma milioni to ne mogu da nadoknade, znam, nažalost. Znam, ali ti kažem opet, nažalost, šta je 4 mjeseca ne mogu još, milioni da nadoknade. Izgurat ćemo kako god. Veruj mi, ovo svađa, ovo pobiješ se s nekim, pokugaš, svašta kažeš, opsuješ. To je sve pički divna situacija koje si ti doživeo i koje sam ja doživeo i mnogi koji doživljavaju. Milijardu neko da mi donese. Ja razumijem što ti ja pričam. Sad i po vremena kad zaspim, kad dođe neko, kad mu otvori glavu na 3 mjesta, milijarda ne može to da. Zato te kažem, Zoki, ti u sebi imaš i gomilu ostalih problema. Ja se nadam da ćete vi izgladiti vaš odnos. Ma što se meni tiče, već... ja nema. Ja sam to jutro s odmah, i dok sam u kazinu bio, ja sam to... Meni je to odmah, razumiješ, prošlo je jednostavno kroz glavu, bilo šta je bilo, tako da.
Rekao ma i tako, ja tako se posvađu što kaže on s bosom. Znaš šta, ja ću iskoristiti priliku kad si ti već Zoki tu, tebi Jaki, hvala puno, hvala ti što ste bili gosti u ovoj emisiji i drago mi je da ste razrešili vaš problem i da neće dolaziti više. Ja sam ti njemu i danas, znaš, priča, ali koja neću, možda je, znaš, neću da dok se malo ne ohladi. Dobro, evo, ovdje ste imali prilike da izgledite odnos, da popričate o svemu ovdje van crne sole. Ja smatram, evo vidi, evo konačnica, što bi rekao Osmačić. Ja smatram da nisam kriv, ali mi bude da jesam, ja sam pretjerao posle, on je možda na početku pogrešno odreagovao. E, nebitno ko je kriv, bitno je na kraju da se sve reši. To je to. Šta je uzrok i ko je kriv, to je najmanje bitno. Jaki, hvala ti puno. Iskoristit ću priliku Zola kad si već ovdje, pošto je Mića malo pre napomenuo da... Spomenuli smo tvoj odnos, tvoj i Nevenin odnos. Sad je on rekao da je Nevena na neki način juče za stolom pokušala tebi da da do znanja.